Našu gošću čekalo već neko vreme da nam se pridruži u praktičnoj ženi, ali potpuno razumemo jer je zaista zauzeta. Ipak je našla vremena da dođe i da nam pokaže sjajan recept. Malo pre dok smo ovde časkale, kaže mak od maka, ono lepo uspava. Znate i njene pesme i volite, prava dama sa stilom, Snežana Đurišić. Izvini. Snežana, dobro nam došli. Konačno, evo mi vas dočekali smo. Da, da, konačno. Dugo sam malo vrdala ovako, ali evo, došla sam sa velikim zadovoljstvom. Drago mi je. Znam je da ste mi uvijek kad se sretnemo hoću, ali znam da radite isto kao i mi. Non-stop je snimanje i to vrlo blizu ovdje nas. I to traje, nije to ni tako, ne prođe brzo kao što je na televiziji. To ipak traje. Traje, ali dodatna je stvar ta što pored tog nekog posla koji i obaveza koje imam vezano za Zvezde Granda u smislu snimanja emisije. Imamo sada i to mentorisanje. Nešto novo skroz, da. Što je dodatna obaveza, ali je zadovoljstvo. Ja volim svoj posao i onda to stvarno sa zadovoljstvom radim. Da je naporno, naporno, ali bože moj. Je li imate tako privatno favorito? Znam da ne smete da kažete koji su, ali kada ih slušate i pomislite, je li nađete, vidite sebe u nekome od njih? Ja u svakom od njih vidim sebe. Da, pogotovo dok je trajalo snimanje prvog kruga. Da. I vidim kako se tresu, kako drhte, kako razmišljaju. Oni preventivno već znaju šta će ko da im kaže, pa ih to dodatno oduzme onako. I onda kad prođem iza pozornice, ja onako pokušam da ih umirim. Međutim, kad se stane na tu pozornicu, nije baš sve jedno ni nama koji imamo iskustva, kamoli njima koji su početnici. Ali nekako drago mi je da ta deca provode vreme tu, da ne idu negde na ulici. I to je tačno. A ima i onih, doduše nije to samo što se pevača tiče, ima i voditelj i glumaca i svih koji kad naglo steknu neku popularnost, pa malo se ovako uobraze, pa malo postanu nedostupni, pa malo postanu više nego što je u zvezde sa stvari. Šta radite sa njima? Moja majka bi rekla, našlo se vila u čem nije bila. Prebrzo se sve dešava i mnogi ljudi ne stignu da se snađu, ne uspeju da primete gde se nalazi i šta se oko njih dešava. A to je jako važno i to je, čini mi se, i presudno. Ako umeš da vladaš onom situacijom u kojoj se nađeš, onda si ti dobro tu situaciju rešio. To je od uvek bilo tako, ali dobro, faktor sreća je svakako bitan. Ko ima sreće, on je tu, ko nema, on će imati drugog puta. Zavisi od nas. Život je takav. Da, tako je. Baš. Snežana. Mato, kako smo pričali, tu je, čeka nas. Da, ja volim da jedem sve ono u što se stavlja maka, ali kažu da uspavljuje. Kažu, ali mi smo onako od posla toliko uspavani da on treba... Mi smo svakako premoreni. To premoreni, da, da. Ali dobro, lepo nam je, lepo. Uživamo u suštini, tako da hajdemo onda u kuhinju da vidimo ovaj... Da, volim što spremam ono što me uništava u životu. Ajde da spinem. Bože, naravno. Bravo. Snežana je odlučila da nam pravi jedan od najboljih kolača sa makom. Sočan, odličan i drugačiji od ostalih. I brzo je. Što je najbitnije danas kad smo svi u nekom nedostatku vremena. Brzo se napravi, to je neki penasti kolač koji bukvalno za pola sata, sat je gotov. Znači imamo 180 grama šećera, 180 grama putera. Dve štangle mlevene čokolade, 280 grama maka mlevenog. Mlevenog. Kašika dve ruma. Ja lično to ne stavljam kad spremam za sebe, ali damu posebnu, pa meni se ne dopada taj ukus, ali rum svakako da posebnu aromu kolaču. Ja volim to staviti. Hoću, tu je. I džem od kajsija, naravno. Dobro. Prućemo ovaj puter ovde, da umutimo jaja i puter i šećer. Dobro, dakle ima jaja ukupno šest. Šest jaja, nisam to rekla, jel? Verovatno jeste, ali ja to ponavljam, ima onih koji pišu, ima dosta u stvari, oni koji dok gledaju emisiju paralelno pišu. Sam lakše je sa mikserom. Dakle, odvojili smo žumance od belanaca. Belance Snežana već ovdje umutila, a sada su žumanci. Da, štedili smo vreme, jel da? Pa to, da. Da, sad ovo samo polako, da nam ne... 180 grama putera, 180 grama šećera i 6 žumanaca.
Aj, dobro. Vladate. Ili imate vremena kod kuće da kuvate, da budete u kuhinji? Ma, za to se uvek nađe vremena, pogotovo što ja to volim da radim. Verovatno zato što ne radim to često. Pa vam prija. Pa, ajde, pa. Evo ga. Super, da je to. E, sad, ćemo ovaj dekašika. Što ovo ide sve zajedno, može i ovako. Bitno je da se polako... Dobro, doda. Dodaje. Dodat ćemo na kraju mak. Mak ćemo na kraju, da. A možemo i odmah, sasvim je sve jedno. Sve jedno. Koliko ide maka? 280 grama. 280 grama maka. Da polako to umutimo. E, taman, dok mutite, ja da vas pitam, koliki su unuci? Ja imam četvoro. Četvoro? Da. Ostavi bogati. Čerka ima devojku od 13,5 godina. I sina od 11, a sin ima sina od 13 godina i devojčicu koja je sad pošla u prvi raz. Svi veliki već. Svi su veliki. Sad više se za njima ne trči po kući nego po ulici. Po ulici, o da, verujem. Da, to je. Sad kreće pubertet i sve te... Jeste, boga mi, ovo dvoje su onako u tom nekom pubertetu, baš. Jesu već? Ne znam, u moje vreme, ja do duše to nisam ni osetila. Kad se pomisli da sam u pubertetu, ja dobijem šamarčinu obično. Gde nema puberteta? Budi mirna, budi dobro. Ovo sad su neka vremena, prerano se to sve dešava, ali dobro. Bože moj, ne su živi. Zlatni su, dobri su. Moramo ih pratiti, kako se zove? Čerkina deca su Teodora i Luka, a ovo dvoje su Miloš i Lana. Mnogo su slatka deca. Ali imate naslednicu ili naslednika? Pa, ovaj mali nekako Lukica, on je, rekla bih, najmuzikalniji. Mada i Teodora je muzikalna. Čerka je jako muzikalna, što se pevanja tiče. Sin je muzikalan, ali ne zna da peva. A ona je baš onako dobra pevačica. A jel traže nekada da ih vodite malo da gledaju emisiju ili nastupe vaše? Pa, da, Teodora, da, ali recimo oni sad vole što i svi koji su njihovog uzrasta, Maju Berović, Rastu i tako to što sva deca prate sada, tu su i oni, tako da mogu reći onako normalna deca su kao i... Sva druga, hvala Bogu. Evo nam ga ovo. Sada ste dodali sve u stvari, i mak i žumanče. Moramo čokoladu. Koliko beše? Dve štanglice. Dve štangle. Rendane čokolade. Rendane, uf, odlično. Sve već sastojci su super. Rernu smo uključili. I alkohola. Rum. Da, kašika. Znam da ne volite. Kašika ruma za Natašu. Po receptu ide, molim lepo. Da. Evo ga. A to znači da, dobro, može i aroma ruma, ne mora alkohol. Da. Da Snežana ne voli inače da pije alkohol ili može neka čaša vinca ili nečega? Pa od nedavno sam počela malo da pijem belo vino. Od nedavno? Od nedavno. Pa šta su do sad radili Snežana? Ništa, voda je moje piće. Ništa drugo? Ovdje ćemo samo da uzmem malo da pomogne. Ko vas je na ovaj blud onda nagnao sada? E, društvo. Društvo. Dobro društvo. Znači, s kim si, takav si? Pa moraš, znaš kako to ide. Evo ga. Podmazani pleh, samo se preruči. Lepo baš. I bogato. Da, sad se to peče na 180 stepeni, otprilike 20 minuta. 20 minuta, 180 stepeni. Evo, izvolite. Bravo, Snežana. Tako. Nakon 180 stepeni i 20 minuta... Ja sam ovo naučila odnosno... Nemojte vi da nas planjete, mi ćemo bez prijeta. To bi odnosno... Izvadila si, jel? Da, to je kod kuće tako bi, jel? Odnosno da sklanjate. Da, odmah, tako je majka naučila. Vidite, ovo ću da kružim to dobro. Treba mi jedna varjača. Evo je tu. Ima jedna. Pre nego što namažemo ovu džemom, naprave se ovako neke male rupice. Nisu male? Pa dobro sad. Kolika je toliko? Tako. Da upadne ono sve. Da. Volim te plačan. Da bude onako mekan. I sočno baš bude. Da. Odlična ideja. Pa parola, snađi se. Pa dobro, pa šta sad? Ne treba nam posebna alatka još i za bušenje. To je dovoljno. E, to je sada taj džem od kajsije. To je džem od kajsije koji
Ja nekako, može bilo koji džem, ali mislim da je kao i za palačinke, ako već neki džem mora, onda je to kajsija zaista najidealnija. Pa zato što je malo kiselkasta, pa dobro ide s ovim slatkim. Da, da, malo ubije onu slatkoću, pa onda tako pojedeš više, pa se više ugojiš. Na, dobro. To je tako normalno. Zima je još uvek Snežana. Da, jeste. Snežana, vi ste jako zadovoljna, ostvarena, srećna žena. Koji mislite da je recept za tako nešto? Imate osmeh na licu, vi ste tako uvijek staloženi, mirni, nasmejani. Nema kod vas nekih oscilacija, nema nekih bura. Pa dobro, ja sam, nada se, vrlo tolerantna do granice gluposti. Toliko? Da. E onda kad... Onda nije dobro. Znači kad prekipi, kad dođe crvena linija? Da, što kažu, ono iz krajnosti u krajnosti. To svakako nije srećna opcija, ali je tako, nažalost. Nekako gledam da ne dozvolim da me ništa pomeri, da mi uprlja dušu, da borim se na taj način. I mislim da je to neophodno svakome od nas. Borba. Borba. Nemojte padati u vatru zbog nečega što ne možete da ispravite. Jednostavno, prihvatite to i idemo dalje. Tako lako za reći. Pa nije teško ni učiniti, samo ako rešiš. Ja često gledam kroz zid, sad kad vam slušam, moj muž je dosta takav. Ja sam kontra, ja sam ko Pekinezer neki. Muža znamo, bake, pozdravljamo ga. On je naš ratni drug sa Zvezde Granda. Da, on je baš takav. Jeste, zato kad vas slušam. Jeste, ali... Ali? Ne znam, ja moram da neku pravdu stalno isterujem, da nešto se... Joj, pa bila sam tako. Ovo sam naučila, veruj mi, da je puno lakše i nekako ljude razumeš čak i onda kad su grozni. Da. Ti ih razumeš, ne ljutiš na njih, to je dobro. Jer svaki bes je u stvari emocija koja tebe... Jeste, ostane kod nas. Tebe maltretira, ne onoga... na koga si besna, on ti se smeje uglavnom. Baš tako, uspio da isprovocira. Da, baš tako. E, sad nam treba glazura čokolade, mi smo to već ovde pripremili. Ne, ovde gotov kolač, a glazura čokolada nam je... U mikrorerni, da. E, evo je. To je samo otopljena čokolada, jel? Jeste, otopljena čokolada, zejtina, malo šećera, sve ono kako ide. Sad se to samo prelije. Dakle, prilike 100 grama čokolade i 3 kašike, da. Piše tu na frižideru sve tačno. Prepostavila sam baš kako. Koliko ja nekako nisam neko ko baš striktno poštuje, mada bi trebalo kad su kolači u pitanju, ja negde stavim možda i malkice više čokolade. I ja bih. Tako da ne mora da bude striktno. Da, da. Samo malo da se stegne, ohladi u stvari. Da se ova čokolada... A dobro, zato imamo ovaj unapred. Da, imamo dobar frižider. Jel da vadim, Snežana? E, tako. Izvolite. Može? Može. Snežanin kolač sa makom. To otprilike izgleda ovako. I jao. Samo da vidim koji nož. Evo, može ovo. Raduje mu se jako. Još neko hoće da probam? Neko ko je spavao. Aha, neko, dođi, Lutko, ajde. Zdravo. Zdravo, voliš mak ili ne voliš? Obožavam mak. A ti voliš? Obožavam, zato sam ovdje. Zato što sam čula da ima... Evo, izvoli, čiste su nam ruke. Da, da. Koji ovoga, ne vole mak, ali vole ovaj kolač. Izvoli. Obožavam. Slobodno. Hoćeš kašičicu, može? Može. Dva. Hvala. E, Snežana, iza vas, iza mene. Ajde za tebe bez mene, molim te. Aha, onda meni dva. Može. Šalim se, ne treba. A nećete, stvarno? Ne bi. Malo sam, na nekoj sam restrikciji, kad je u pitanju slatko, jer sam inače veliki sladokusac i to me u stvari goji. Volite, znači? Obožavam. Znači, prošli praznici, nove godine i sve, pa sada malo restrikcija. Dala bih svaki obrok za slatkiš. Isto. Verujte mi da je tako, verujte mi. Sreš, ovo je savršeno. Hvala. Mama, ovo ćeš da praviš. Nije teško, nije ni skupo. Svaka čast, baš je slatko. Bravo! Snežana!
odnosno lepi moj, kako kaže vaša pesma koju svi najiznad. Kako ti je znak postala? Da, god se pojavite, kad zapeva Snežana, imala sam priliku da prisustvujem tako nekim intimnijim druženjima, to je toliko lepo da se naježa svi zaista. Dobro, znam da me voliš, ali tačno je da je lepi moj postala brend, mogu tako reći. Jeste. I kad sam ja kao pevač u pitanju pridružila se nekolicini pesama koje su moja lična karta. Da. Snežana Đuričić je lepa naša. Hvala, hvala. I najbolju poradu do Mata, od Mata koji smo imali do sada. I koji će uskoro nestati. Baš me briga za plašću.